Prijatelji teletoskopa, dobrodošli u ovo Lenormand otvaranje za zodijački znak Riba. I porukice koje vidim za vas su sledeće. Ovako, promjene iznenadne u dosadašnjem nekom bliskom prijateljstvu ili u dosadašnjem, da kažem, nekom finansijskom toku mogu da se dogode u ovom nekom narednom periodu. Međutim, te promjene koje se budu dogodile neće biti nekako dramatične. Ovo mogu biti čak ili promjene na bolje ili, da kažem, u nekoj zoni vaše udobnosti. Može biti i, recimo, promjena u smislu, da kažem, do sada ste više trošili novca na jedno, sada ćete više trošiti na drugo, ili na neki način neka, da kažem, promjena u zaradi, koja, koliko vidim, biva negdje dobra. Znači, možete ostvariti čak neki mali bonus, neki manji dobitak i tako dalje. Možete dobiti čak neki novac koji, znači neke ribice mogu dobiti neki novac koji ste očekivali, ali da taj novac bude onako malkice manji nego što je inicijalno očekivan, znači taj neki dobitak, mada bit ćete negdje realno zadovoljni i time. Sa druge strane, neko sada može bukvalno dobiti neki novac, tipa kao na poklon, na primjer. Može vam dati neki predmet od neke vrednosti, tipa neku antiku. Pa eto, tako taj neki dobitak može da stigne do vas, znači nešto staro što postaje nešto novo. Sad neko od vas može ponovo rešiti da pokrene neki posao kojim se bavio, pogotovo neki kao drugi, neki manji poslić. Znači, ovo može biti novac, neki kao veći izvor prihoda i neki manji izvor prihoda. Tako da ako dođe do promjena na tom nekom polju većeg nekog novca, to će nekako nadopuniti taj neki manji novac ili neka prilika da se nešto zaradi, da se neki gubitak ublaži, što se kaže. U slučaju da je ovo neka promjena na polju emocionalnih veza, ta promjena je neka koju vi sami donosite i ta promjena je na bolje. Mnoge ribe koje su u nekim, da kažem, relacijama, ovo može biti i nešto prijateljskog tipa. Znači, bliski prijatelj jedan koji vam je, što se kaže, bio najbolji drug drugarica. Sad u ovom periodu može doći do promjene u smislu da se sad više družite sa nekom drugom osobom koja vam eto više odgovara u ovom periodu. Ne vidim da je ovo kao potpuno odstranjivanje te osobe, jednostavno smanjenje te bliskosti dolazi između vas i nje. Iz nekog razloga koji je onako opravdan, što se kaže. Znači, neko novo prijateljstvo ovdje može da se stvori. Sad, neke ribe, kažem, ako ste bili u nekim dugotrajnim vezama romantičnog tipa, znači ovo može da govori, ako ste želili da se razvedete, možete to da učinite sada na jedan dobar način i da postignete dosta dobar dogovor sa bivšim partnerom oko vaše neke zajedničke imovine i oko vaših nekih obaveza koje imate. Pogotovo ako imate zajedničku decu, recimo. Pa ćete postići neki dobar dogovor, tipa oko tih nekih obaveza finansijskih vezano za porodicu. Možda imate neki zajednički kredit ili kako podijeliti neku imovinu, viđanje, ono, kada, koliko i slično. Znači, dobar dogovor neki može ovdje da se postigne sad. Ako je to ono što vi želite, ako je to ova neka vaša priča. Ako to nije ono što želite, ako je vama sve ok na polju emocija bliskih odnosa, nastavit će da vam bude ok. Znači, ne vidim tu nikakve promjene koje vi ne želite sami. Ovako, ovdje vidim porukicu, znači za vas koji ste u stabilnim, čvrstim vezama kojima je sve ok, vidim da vaš partner može da ima neke vrlo interesantne idejice za koje će mu biti potrebna vaša podrška. Ovako, da vidimo još neke porukice. Evo ovako, sada da kažem, neke obaveze ili neki dogovori koje ste vi već ranije obavili dolaze sada na red da se ispune. Znači, ovo je neko obećanje koje ste dali. Sad, na praktičnom nivou ovo može da označava i onu situaciju da, recimo, podigli ste kredit pa sad morate da plaćate rate redovno. Mada većini vas ovo više nosi onaj vibe da je neko obećanje dato vama
ili vi nekome, ili ste se obavezali na nešto i sada dolazi vreme da se to obećanje ispuni. Ono što jeste dobra vest je, ako je vama neko nešto obećao, sada postoji velika mogućnost da će to da ispuni upravo sad u ovom nekom periodu. Naravno, ako ste vi nekome nešto obećali, obavezali se na nešto, sada dolazi vreme da vi to ispunite. Dobar period je za vas koji se bavite, dakle, nekim poslom koji ima veze sa nekim inostranstvom, sa nekim daljinama. Trgovinom takođe. Dosta dobar period je za vas. Možete da ugledate priliku za neku dodatnu zaradu ili za neki napredak u karijeri, za osvajanje nekog novog tržišta, na primjer, i slično. Neki dodatni dobitak, ono, dobra prilika neka. Sad, opet za vas koji ste u stabilnim nekim vezama, pa čak i ako nisu romantičnog tipa, ali ako imate, da kažem, neko ustaljeno ono, društvo oko vas, ljude koje stalno viđate, članove porodice ili par prijatelja sa kojima ste eto, stalno i tako dalje, sada može da dođe do neke promene u tom nekom vašem društvu između te bliskosti koju delite sa vama, dragim ljudima, u smislu da dođe do povećanja te neke vaše zajedničke intime, povećanja te neke bliskosti koja tu postoji. Ovo je i delenje nekih tajni, na primjer. Znači, poverit ćete se nešto ili pronaći ćete osobu od poverenja. Ili će neko sad vas držati za osobu kojoj može da se poveri. Tako da ćete doći u posjed raznoraznih tajni, na primjer, ili će neko baš da vam ono, otvara dušu, što se kaže. Naravno, i za vas koji imate partnera, ovo označava to povećanje neke fizičke strasti, povećanje nežnosti, povećanje neke intime. Sad, neke ribe mogu u ovom periodu da najzad pronađu priliku da ostvare neki uspeh u nekoj svojoj karijeri ili neki životni uspeh, znači nešto što je ono kao životni uspeh vama, neki projekat. Neki cilj koji ste imali. Znači sad u ovom periodu stvarno možete da ono, ugledate mogućnost da to ostvarite. Da znate kako, gde, sa čime i sa kime, znači da to ostvarite. Da ste na jako dobrom putu, da dakle, otvara vam se taj put da ostvarite to neko veliko životno postignuće. Ovo je neka baš onako veća promjena koju ste vi jako želeli, nešto ka čemu ste vi stremili. Znači najzad se neke okolnosti znači, najzad te okolnosti bivaju povoljne za ostvarenje tog velikog vašeg uspeha i cilje. Znači, nekad se kockice ono trebaju složiti, sve potrefiti, znači da imate i vremena i novca i te neke okolnosti i tako da. I ovo je stvarno nešto ono malo većeg tipa ili neki veliki uspeh u karijeri ili neka prilika za promjenu na poslu ili, ne znam, kupovina kuće, kupovina, ne znam, nekog prevoznog sredstva koje ste želeli, mada ovo meni više liči na nešto još veće, tipa kupovina, ono, baš veće kuće ili promjena mesta boravka, promjena stana, znači dobijanje tog nekog posla, ono, koji je kao bio posao i snova i slično. Znači, nekim od vas, ovo, stvarno ta neka velika promjena na bolje dolazi upravo u ovom nekom periodu. Jer se sve, ono što se kaže, sklapa. Znači, svi elementi su tu. Vidimo ovako još neke porukice za vas. Dragi ribe, prijatelj vam može doći sa puta. Također dobijate neku tačnu vest i donosite dobre odluke za vas. Novac neki ćete trošiti, što se kaže, vodite računa da ne potrošite više nego što imate ili više nego što biste mogli, da sebe ne ograničite. Pogotovo ovako vam je potreban potrebno da kažem skupite neka sredstva da biste napravili neku bitniju promjenu ili da biste otišli na neko putovanje. E sad, kad smo kod tih nekih putovanja, putovanje mogu da budu ovako sretne ruke, mada neki put može da bude odložen ili da dođe tu do neke promjene. Recimo, planirali ste da putujete u sredu, ali odete u petak ili nešto tog tipa, možda i duže, jel? Neka nova kreativnost, neka nova radost, također neka podrška koju vi imate sada dolazi do izražaja. Pogotovo na nekom svakodnevnom ili na nekom poslovnom polju. Imate uspeha u nekom društvu. Također imate naklonost starijih ljudi kao i naklonost parova. Ovako, vi sada
se bavite nekim svojim dugoročnim uspehom, dugoročni planovi neki vaši, tipa gde se vidite za 10 godina, šta želite da postignete za 10 godina. Ti neki dugoročni ciljevi, planovi sada bivaju negde aktuelni. Takođe neke velike i porodične, ono pošto drvo predstavlja i porodicu našu, koju mi sad trasiramo na neki put, tipa čime ćemo se baviti, kako ćemo zarađivati, neko će možda rešiti da se bukvalno preseli, da izgradi svoju sreću i da se zakoreni negde drugde. Znači, bukvalno ono da preseljenje fizičko, znači promenite stan, neko će menjati to, neko boravište, prebivalište, neko će se odseliti ono baš dalje. Ili ima tamo neke bolje mogućnosti ili vam se otvara ta neka šansa. Ali generalno, bavljenje nekim vašim dugoročnim pitanjima, takođe dugoročno ono, neki planovi je vezano za čitavu vašu porodicu, ono tipa možda ste sad u nekoj fazi da su vam deca negde mala, ali vi već recimo štedite ili planirate neko njihovo dalje obrazovanje i slično. Znači tako neka bitna pitanja dugoročna se sada sada bivaju aktuelne i dobijate neke ideje, znači pravite konkretne planove, preduzimate neke konkretne akcije čak za to. I pronalazite potrebnu podršku. Znači neko, znači ribe koje sada zasnivaju neku porodicu, tipa udali ste se, oženili ste se ili slično, sada se sa tom osobom stvarno vidite na duži rok. Bukvalno vaša snaga neka raste i vodite računa upravo o toj nekoj vašoj jačini i stabilnosti, od te neke materijalne stabilnosti, od tih nekih uslova vašeg života, kvaliteta vašeg života. Znači imate neku veliku jasnoću kuda, šta, kako dalje da preduzmete. Znači bukvalno na životnom putu vašem. Imate i neki dobar savjet, imate i neophodnu podršku. Znači vetar u leđa vam je što se tiče dugoročnih planova. Velika jasnoća koja je tu prvo i pre svega nekako neophodna, ali imate za sad. Informacije koje želite da dobijete dolaze do vas. Ovo je neka lepa ta komunikacija. Ovo je i neka lepa poslovna prilika takođe nekim ribama sada može da se dogodi. Ovo može da bude i nekad i poziv u neko društvo, druženje neko koje će sa sobom da ima i neki poslovni prizvuk. Znači ili neka saradnja tipa mi se družimo, prijatelji smo, ali imamo i neki dodatni benefit tipa pomažemo jedni drugima na neki način. Imate onako baš tu neku veliku jasnoću. Dakle, ovo je kao neka vaša intuicija, ali ovo je više onaj neki vaš razum i neko vaše iskustvo, neko vaše znanje koje sada radi za vas. Upravo ako želite na praktičnom nivou da promenite neke stvari, znači od nekih sitnih stvari koje menjate sada u svojoj svakodnevnici, koje će dugoročno da donesu dobar neki rezultat. Ovo je ona aktivnost, recimo rešavate da svakog dana šetate po 15 minuta i ono, 3 meseca kasnije vi se osjećate super. Do one malo važnijih, nekih bitnijih stvari koje se tiču ono bukvalno ono budućnosti vas i kako možda ti neki veći koraci koje vi želite da preduzmete mogu da utiču na generalno i ostatak vaših ukućana, znači na ostatak porodice. Jer ovo je i ona situacija kad osoba recimo ode da radi u inostranstvo, pa sad ono, ostavite decu da bukvalno odrastaju bez vas, ono, viđat će vas mesec dana godišnje ili nešto tog tipa. Pa sad to nisu jednostavno ni lake odluke, ali ako vi znate zašto ih donosite, vi ćete ih doneti. Naravno, ovo ne znači da će neko rešiti da se bavi tako tim nekim zarađivanjem jako daleko, bez porodice. Ovo može biti odluka da čitava porodica ode da živi tamo negde gde je vama bolje. Ili može čak da označava i potrebu da se vratite svojim korenima, svojoj porodici, ako ste do sada živjeli i radili tamo negde. Pa rešavate da ne želite da propustite ono vaš život i da želite da budete vi ti koji ćete ono odgajati tu svoju decu i želite da ona rastu uz vas, jel smatrate da je to tako najbolje, pa ćete eto napraviti tu neku promenu, možda se vratiti vi ono u mesto gde živi i ostatak vašeg domaćinstva i naći sebi neko novo zaposlenje, znači doneti neke odluke šta i kako dalje. Znači presjećit ćete nešto, bitne odluke donosite, kažem i svesni ste da te odluke vaše utiču i na sve
ostale bliske vaše ljude i radite nešto što je jako dobro za vas, jer imate tu veliku jasnoću kao što sam vidjela, a drugo imate i tu neku snagu, taj neki blagoslov, znači te neke ideje koje vam dolaze nisu tu za džabe. Imate veliku ono moć rasuđivanja između šta je dobra ideja, a šta nije dobra ideja. Znači znate šta je bitno, šta nije toliko bitno ili da, kako da kažem, znate ono kad neko promaši cilj. E, to je upravo ona situacija koju sam navela kao primjer, recimo odete vi radite u inostranstvu da biste obezbedili, ne znam, srećni život vašoj porodici i onda 20 godina kasnije shvatate da je ta vaša porodica, što se kaže, odrasla bez vas i da jeste vi njima obezbedili kao sretni život, ali nisu imali vas i niste ni vi imali njih. Pa sad šta je vama bitnije negde? Znači, kako suštinski ostvariti cilj? Znači šta je to što vi u suštini želite da postignete? I sad ćete pronaći način kako da to, tu suštinu dovedete u realnost. I neke okolnosti će u tome da vam pomognu. Tako da eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.